Braće i sestre, u ime svih majki sveta, a prvenstveno naših u otadžbini, a i onih čija su deca gurnuta da zarad nekog besnog psa stradaju, obratit će vam se takođe članica organizacionog odbora, gospođa Srpkinja. Izvolite. Alo sestre, alo braćo. Skupilo smo se u jednoj vrlo, vrlo tužnoj misiji. Da poručimo svim majkama Evrope, majkama sveta, da nisu smele dozvoliti da jedan zločinac kao Clinton, Sharping, Chirac, Solana i tako dalje. Da takvi zlikovci još jedan put, po treći put u ovome stoleću pošalju svoje sinove na našu decu. Majke Evrope i sveta, zašto ne ustanete protiv medija? Protiv medija koji služe samo zlikovcima. Poručite svim medijama, kada je Hitler i Pavelić moje roditelje 41. godine na reci Uni masakrirao, nije verovao, ovaj svet nije verovao da će isti zločinački ustaša, zločinački zlikovac iz Njemačke još jedan put 91. godine dići ruku na moju familiju i proterati je kompletnu iz Hrvatske, proterati je u Srbiju, da danas pljušte granate oko moje familije i oko Beograda. Majke sveta, postidite se šta ste nam učinile i poručite vašim medijama da za te zlikovce za koje rade mogu samo da dobiju ono najgore, a to je da ih sutra njihova deca i unuci zovu Kriegsverbrecher, Verbrecher am Kinder, die heute Morgen eine von größten Gesundheitszentren in Belgrad zerstört haben. Verbrecher in Europa, dir misst euch, uns beugen, uns aus Serbien und aus Kosovo. Wir leben in unserem Land und wir werden dort immer leben. Es lebe Kosovo! Es lebe Jugoslavia! Es leben alle Kinder von Europa und ganzer Welt! Na Kosovu grob do groba traži majka sina svoga. Na Kosovu grob do groba traži majka sina svoga. Našla ga je na grob klekla i ovako sinu rekla. Našla ga je na grob klekla i ovako sinu rekla. O moj sine, radost moja, gde počiva mladost tvoja? O moj sine, radost moja, gde počiva mladost tvoja? Ubiše te zli fašisti, ne misleći šta će biti. Ubiše te zli fašisti, ne misleći šta će biti. Oj, albanska majko mila, kom si sina poklonila? Pokloni ga tom fašisti, što će sada nas pobiti. Vrati nam ga našoj rani, Kosovo!